malo smo se ubrzali, ali moramo da vidimo dalje. Stuparević Lena ima divnu pesmicu. Jao, što je slatka, mala, medena, jao, Lenice. Lenice, koliko imaš godina? 5. Jao, žiri, morate da pogledate, ona je kao mala barbika. 5 godinica. A šta si nam ti, Lena, pripremila? Recitaciju o cvetu. Recitacija o cvetu. Ja sam se sve istopila. Kao mala barbika si. Pa pravi si cvetić. Ajmo veliki aplauz ovako. Jedan maleni cvet još ni progovorio nije, a već zna sve tajne sunca i sve što zemlja krije. Jedan maleni cvet još ni prohodu nije, a već zna sam da se hrani svetošću, vazduhom i vodom. Jedan maleni cvet ne zna da čita i piše, a zna šta je svet, šta je život i miriše, miriše. Od mene imaš sve petice, sve će evo da im ukradem, one petice tamo što... Lenu, Lenočku, pa ne na malo žuto pilo, neko je mazimo, preslatko. Pa sve petice, ovako sve. Sve, pišemo i noge. Bravo, bravo. Može noge, može, može. Petice, svaka ti čast. Slobodno priđi, evo, biraj da li ćeš čokoladno mleko ili Vitalino. Pa, medeni ste, deco, stvarno ste pravi, slatki, mali vrabovi. I samo još tri.